On je super heroj današnjice i tokom dana se bavi lekovima, informiše nas o važnosti vakcinacije protiv COVID-19, a noću on postaje borac za našu lepšu stvarnost i piše stripove i knjige. I ovih dana objavio je zbirku priča Dum Dum. Tek da nas podsjeti da nije sve tako crno kao što izgleda. Pavle Zelić, on je pisac i gost je Urank. Pavle, dobro mi došao i ono što me prvo interesuje, može li nam umetnost bar na kratko učiniti ovaj svet lepšim, naročito ovih poslednjih godinu i koliko, sedam meseci? Ne samo da može, ona mora da učini svoj deo zadatka. Ja, kad smo pričali o ovoj moje podvojenoj ličnosti, ja smatram da ovaj farmaceut Zelić ima jednu važnu ulogu i naravno time sam se bavio ne samo posljednjih godinu i po dana, već kroz celu moju karijeru, ali takođe i pisac Pavle mora da povuče svoju stranu i da učini ono što može kroz lepu književnost, kroz tumačenje sveta oko nas, naročito kada pričamo o pandemiji, zbirka Dum Dum se delimično bavi i neke od priča su nastale upravo u ovih posljednjih godina i pol dana. To je meni bilo ventil moje prenapregnute psihe, tog ekspres lonca koji je ključao pod ovim svim negativnim, strašnim slikama i vestima, a onda je književnost bila taj beg i nadam se će to biti i mojim čitalcima. Dakle, evo, negde si mi i odgovorio na moje sledeće pitanje. Mi smo svi na ivici živaca i to znamo i to nam potvrđuju i stručnjaci, kažu da ćemo tek videti ovo što nam se dešavalo poslednjih godinu i 5, 6, 7 meseci. Dakle, knjige, beg u to može da nam bude izduvni ventil. Apsolutno, bez ikakve sumnje. Mislim, to je naravno bilo i kroz istoriju, ne znam, od Dekamerona i srednjevekovne književnosti, pa čak i antičke. Uvek su pisci morali da preuzmu određenu ulogu terapeuta. I se naravno danas imamo i lekare koji se time bave, ali umetnost je taj neki način da sa jedne strane pobegnete od stvarnosti, da pobegnete u neke egzotične predele. U mojim knjigama su to afričke džungle, Amazonija, srednjevekovni Prag. Ima tu različitih, zaista interesantnih mesta na koje možete otići u svakoj od pojedinačnih priča, a opet ima i suočavanja sa stvarnošću u priči Pandemonija ili Veliki vakcinator. Ja se bavim upravo onome što nam se dešava ili što bi moglo da nam se dešava, dajem neke scenarije mogućih budućnosti i trudim se da odgovorim na pitanje kako prevazići sve to i da dam nadu, da dam veru i optimizam da kroz naše akcije, kroz naše razumevanje i prihvatanje onoga što nam se desilo na kraju krajeva i ceo ovaj virus, to naglašavam na jednom mestu, virus nije nešto što će nestati, što mi možemo da uništimo. Moramo da prihvatimo da je to deo naše realnosti i da živimo dalje sa time. I mislim da još uvek to nismo naučili, dalje se nadamo da će sve to nekako da nestane. Pa hoćemo li, kad ćemo? Pa evo, tu je književnost da nam pomogne da polako, korak po korak, kažemo dobro, ovo je još jedna pošast koju smo mi kao čovečanstvo pobedili. To je nešto što je poruka i moje književnosti, mog stvaralaštva, da mi kao ljudska rasa možemo da prevaziđemo i prevazili smo strašne iskušenja i ovo je još jedno od iskušenja i ja dajem moguće perspektive, pričam često o budućnosti, kako bi sve to moglo da se desi ako se ne opametimo. Moramo da se upozorimo, moramo da neke stvari koje možemo da učinimo, učinimo bolje. Pre svega pričamo o životnoj sredini, borbi za zaštitu životne sredine i šta se može desiti ako, recimo, istrebimo sve životinje i šimpanza sami ostane jedina prava životinja u zoološkom vrtu budućnosti kojem su sve druge životinje roboti. Ti i ja se znamo dugi niz godina, još i kad sam ja bio u kliničkom centru, ti si isto bio u agenciji za lekove i moram ti priznati da prvi put kad sam čuo, saznao da se baviš i pisanjem i meni je to bilo iznenađenje. I ti si sad spojio kulturu i medicinu, odnosno farmaciju i književnost. I iako je mene najviše nerviralo u intervjuima kad sam davao pitanje odakle iz novinarstva beg u medicinu kad sam bio u kliničkom centru, ja sad tebe pitam kako si ti to spojio dvoje? Kako se predstavljaš? Pa sad ovako... Kao pisac ili kao farmaceut? Sada nema izbora, moram da se predstavljam
istovremeno kao obe stvari. Naravno da predstavljam sebe u ovom trenutku kao pisca, jer je to fokus i ovog razgovora, ali ne bežim od toga da sam farmaceut i inspiraciju, sve ovo što sam slušao godinama unazad, jeste deo onoga što je i u ovoj knjizi, što je deo mog stvaralaštva. I kako dopunjuješ tu umetničku i naučnu... Mislim da se ono savršeno komplementarno, jer pokazalo se da upravo priče koje ja slušam od ljudi i kroz celu moju karijeru su našle neki način sudbine. Znači, ja non stop razgovaram svakodnevno sa mnogo ljudi koji mi često upravo zbog toga što ih muka natera podele ne samo svoju boljku, nego i ceo život i svoju porodicu, i te životne priče su inkorporirane u knjigu. Autentični likovi, likovi koji potiču iz stvarnosti, su ono što prodaje knjigu, ono što je čini interesantnom, što je čini stvarnom, što je čini relevantnom i pamtljivom. I vratit ću se samo na to, pošto smo prijatelji, ja imam jedan divan običaj da prijateljima poklanjam knjigu, što ću sada upravo učiniti. Sa zadovoljstvom ću je prihvatiti. Možda me neko optuži da primam poklone u emisiji, ali... Knjiga je, i Pavle reče da nam knjiga treba kako bi... Hvala ti, vrlo rado ću je pročitati. A reci mi, 18 priča, kako si rekao, dum-dum, priča koja će spasti svet, 18 priča, a koju mi preporučuješ? Pa ja uvek kažem da je... Pročitaću celu knjigu, šta mi preporučuješ? Početi od početka, sama naslovna priča dum-dum je upravo jedna od takvih priča, isečaka iz života. Ja sam imao jedno teško iskustvo kada sam bio mali, ležao sam na bolnici u Tiršovoj, imao sam jednu operaciju tešku, to 93. to ničega nije bilo, roditelji moji, kojima je posvećena ova knjiga, kojima sam beskrajno zahvalan što sam živ i što su me stvorili, ali što su me branili i borili se za mene kroz ceo život, i koji sad ovo gledaju i koji sam preponosni na mene. Oni su meni tada omogućili uslove da se ja lečim, a preko puta mene leži jedan dečak koga je pogodio dum-dum metak u Bosni, i ja uhaluciniram od anestezije da njega napadaju neke senke i da hoće da mu otmu dušu, ja se borim za njega. I to je prva priča, i takve priče koje imaju taj neki onako oneobičavanje stvarnosti, a u stvari su potpuno istinite, su priče koje mislim da su svima zanimljive, i naravno i zbog tvoje karijere ćeš naći nekoliko medicinskih priča i pandemonija o pandemiji koja nas je suočila. A veliki vakcinator? Je li to autoironija ove sadašnjice koju živimo? Pa to je recimo da jedan pogled na jednu zemlju budućnosti, društvu u kojem je vakcinacija zabranjena, u kojem je sve ovo što su dostignuća nauke negirano, gde se smatra da je zemlja ravna ploča, i kako bi sada u jednom takvom društvu neko ko se bori da spase decu, da spase svet oko sebe, kako bi on bio percipiran, da li bi on bio zlikovac ili bi bio heroj. Ja postavljam teška pitanja u mojoj književnosti, nije ona samo eskapizam i beg od stvarnosti, ali takođe nudim i odgovore i nudim, kažem, nadu da će pre svega, često pišemo deci, da će deca biti to iskupljenje sveta, i da mi treba da se uvek vratimo na ono što su mališani koji gledaju svet neukaljani nekim interesima, nekim potrebama. Oni su taj put ka istini, i oni sada nama govore i da treba da spasimo planetu, da sprečimo globalno zagrevanje. Oni nam govore mnoge stvari, mi samo treba da ih slušamo, a evo ja ih slušam i pišem o njima. I pišeš i o zagađenju društvene, o prirodne sredine, i o tim katastrofama, prirodnim katastrofama, o psihološkim zastrašivanjima, o nehumanosti. Šta sve može da pisa dovede do fantastičnih zapleta? Pre svega, ja uvek sam smatrao da je fantastika nešto što treba da pocrta i istakne, nešto što postoji već u realnosti. Nikada moje priče, čak i da se dešavaju u nekim budućnostima, maltene i na drugim planetama, ne beže od onoga što je osnova, a osnova je da istaknemo određene društvene pojave, da istaknemo autentične likove koje, kažem, uvek pozamljujem iz stvarnosti, i da imamo pre svega jednu dinamičnu radnju koja vas vozi, koja vas tera da okrećete sledeću i sledeću stranicu. Svaka moja priča je jedan pravi mali thriller, roman u
u suštini, znači ona ima preokrete, ima taj neki svoj put od početka i kraja koji je neočekivan i u tom smislu su veliku satisfakciju pružaju svakom čitaocu, jer ko pročita jednu priču, želeće će pročitati i sledeću, a opet u današnjem hiperubrzanom društvu gde vi nemate vremena da čitate roman od 500 strana, je vrlo zgodno pročitati u nekom trenutku priču od dve strane koja treba 10 minuta za to ili možda ako imate više vremena jedno predveče da onako odvojite za 4-5 sati za jednu novelu koja je noseća ovoj priče koja se inače bavi televizijom budućnosti i tako dalje. Znači, prosto, zbirka je zaista zahvalna za one koji žele da uživaju u književnosti, a nemaju previše vremena za to, a bojim se da svima nama pomalo nedostaje vremena ovih dana. I reci mi, da li onda i ti kao i Stephen King veruješ da ono što je rekao, da samo deca koja veruju u nemoguće stvari mogu i nemoguću opasnost da pobede. Upravo tako. I to je recimo neko suočavanje, jer deca o kojoj pričam, nešto nemoguće, ne mora biti neki bauk, neko čudovište, neka pretnja koja je nadnaravna. Ta pretnja može biti i upravo neki izazov sa kojim se celo društvo suočava, ali ne zna kako da ga pobedi. Deca to znaju. Deca veruju to da mi živimo u najboljem od svih mogućih sveta i mi treba da budemo ponovo ta deca, da verujemo da je ovo jedna predivna planeta i da treba da je zaštitimo i da treba pre svega da budemo dobri ljudi, da verujemo u to da je spas svih nas i iskupljenje, čak i ako smo pravili neke greške tu na dohvat ruke, to su moji junaci. Oni su često grešni, često su na početku priče neko ko možda nije moralno najviši ranga. Nisu savršeni. Nisu savršeni, oni su obični ljudi, ali oni se bore se, suprotstavljeni nemogućim okolnostima i bore se za sebe, bore se za svoje bližnje i idu ka tom spasu. Taj spas nije lak, ali postoji ako se trudimo, ako se borimo i sve moje priče govore upravo o tome. Ja ti jesam danas pozvao kao pisca, ali za kraj moram ti postavim ovo drugo pitanje iz tvoje farmaceutske karijere. Prethodnih godina i po si nas izveštavao i o vakcinama i o njihovim nuspojavama. I reci mi prvo, vakcina imamo dovoljno, to ne treba ni da pitam. Kako, evo, pišeš o mladim ljudima, poznaješ tu mladu dušu i evo sad, baš bih volio da čujem kako bi ti usmerio tu kampanju motivacije mladih ljudi da se što više vakcinišu. Mi mislim da radimo dobar posao i do sada i da ćemo ga tek raditi, da moramo da budemo promišljeni. Evo, ja sam i kroz aktivnosti Ministarstva zdravlja bio učesnik velikog broja tribina i mislim da treba pričati, da odvojiti vreme. Ja sam to radio tokom cele moje karijere i boreći se protiv falsifikovanih lekova i raznih drugih pošasti modernog doba. Mora da se uloži jedan trud da se razumeju razlozi i da se priča. Ja sam svaki put kada sam... A šta misliš da je razlog mladih ljudi? Kažu najgora je ta grupa, mislim najgora, najviše je nevakcinisanih između 17 i 30. Pitao sam baš sa njima i pitao sam ih za razloge zašto oni sumnjuju to, zašto ne veruju, i zaista razlog je često vezan za društvene mreže i nešto što je prirodno mladima da se suprotstavljaju autoritetima. I onda ja pokušavam korak po korak, vreme je ključno u svemu tome, vreme i direktan kontakt. Kažem, ok, suprotstavite mi se, napadnite mi, recite mi da nisam u pravu, ali samo da pričamo i da pričamo i kroz taj razgovor ćemo doći do odgovora. Ja moram da uložim dodatan trud, nije to tako lako sa nekim starijim osobama koje praktično posle par minuta je sve jasno i nema nekakve dileme. Sa mladima zahteva više vremena, ali to vreme se i tekako isplati. Ja sam rekao mnogo puta da nikada neću pokazati ni umor, da mi nikada neće biti teško. Kogod želi da me pozove, bilo koja škola, bilo koji je organizator tribine, rado ću se odazvati kao što sam to činio i mnogo puta do sada i dati sve odgovore. Eto, pitajte mene, ja zaista znam mnogo o tome i neću se libiti da svo moje znanje podelim i da svo vreme koje imam uložim. Ja sam svakog dana vodio evidenciju koliko sam ljudi sa kojima sam pojedinačno razgovarao ohrabrio da se vakcinišu. Nikog ne ubeđujem, samo pružam informacije i pokušavam da nađem odgovore na to, da iščačkam šta je to što njih navodi. Društvene mreže su tu veliki, veliki faktor. Zašto ići na društvenu mrežu i naći neku informaciju koju je neki delić informaciju, dezinformacije koje praktično izgleda obaraju desetine hiljada radova, stotine hiljada sati uloženih
od strane vrhunskih stručnjaka da dođemo do tih vakcina i sada neko što neko napiše na nekom forumu je bitnije od svega toga. Ali ajde da pričamo o tome, ajde da pokušamo da razumemo. Ja ću se uvek truditi da to činim. Upravo te mlade ljude, oni su naša konačna barijera ka tome da pobedimo virus i ja sam siguran da ta barijera nije stvarna, da je ona virtualna i da ćemo mi razgovorom i što više tih susreta i budemo imali što više njih i ohrabriti da upravo to učinimo. I ja sam siguran da će se do jeseni promeniti stvari, da je ovo sad malo za leto stagnacija pa da će se mladi... Verujemo to kao što verujemo bolje sutra, tu nam pomaže i književnost, ali pomaže nam naravno i sve ono što radimo svaki dan i na našim redovnim poslovima i sve to jedan zajednički napor ka dobrom i boljem životu. Hvala ti što si bio moj gost i hvala ti na knjizi. Moje zadovoljstvo. Sa zadovoljstvom ću je pročitati.